Na sceni je Nemanja Đurđević, ima 21 godinu, dolazi iz Kruševca, ovo je mlađi brat koji se zove... Rastko. I mama? Nataša. Slušamo Nemanju u pesmi Nije taj čovjek za tebe. Nemanja inače studira DIF, da. Je li tako? Znači kombinacija sporta i muzike, možemo da kažemo. Od kad peva? Peva jako dugo. Zadnjih 5 godina možda intenzivno, da kažemo, na bukom stanu. Nije taj čovjek za tebe, vjeruj mi, dobro zna. Zato te olako dušo njemu ne prepušta. Prepušta. Zato te olako dušo njemu ne prepušta. Gledamo batu, a? Ovo malo snage služi, borit ću se sa tim. Svaki korak prema tebi mora da mu uspori. Samo bit ćeš jedna više, a meni prva. Sve gore i gore. Poslednja. Šta on to ima, što nema? Čekamo par dva da bi dobio zadanje. Samo jedno je istina, njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i poslednja. Ajmo, damo još jedan, da čujemo i drugo. Tri da, tri ne. Osvojio je pravo da peva drugu pesmu. Jel imaš tremu na crtu? Ne. Da ga čujemo u drugoj pesmi, da li se predaje ili ne predaje? Kaže on, ja se ne predajem. Tako se zove pesma. Ajde, navijamo za njega zajedno, a? Višinaca ću je čekati, mora mi se mora vratiti. Nema, vezi se ruka. Da je dobra, dobra je, da je bolja, bolja je, da je moja, pa moja je. Ja se ne predajem ni onda, kada mi lađe potonu. Nema te sile, nema oka, što će me videti na dnu. I svoje ruke dižem samo, kada me pesma pogodi. A ja i moje srce znamo, da moja pesma to si ti. Ja se ne predajem ni onda, kada mi lađe potonu. Nema te sile, nema oka, što će me videti na dnu. I svoje ruke dižem samo, kada me pesma pogodi. A ja i moje srce znamo, da moja pesma to si ti. Tri da, tri ne. Pola, pola. Rezultati se nisu menjali ni tokom prve pesme. Dakle, rezultat je 3-3, 3 da, 3 ne. Podeljena mišljenja. Sigurna sam da ćemo čuti komentare. A produkcija, znamo da ima uvek kece u rukavu. Da. Mi predlažemo ovako da dignete... Da sam radio? Aha. Digni ti, ajde. Molim tehničko vodstvo da mi namesti... Da ti ne spušta. Ja mislim da je to namerno, viš kako... Daj bre, afričku šljivu donesite, molim vas. Libido jedan ovde, molim vas. Molim Acu Pejovića da smiri strasti, stvarno... Posljednje. Ajde, Pejović, izvoli da mi dobacuješ za tu afričku šljivu i taj libido, ajde, izvoli se. Pa ja te samo kao prijatelj savjetujem šta je dobro šta sad. Ja ću to uzeti, ali ću i tebi doneti kuću, da znaš, nije problem. On to već ima. Ovo, dečko. Ja to već imam bez afričke šljive. Na to su mislili. Dobro večer. Ovako sam blud. Meni se dopalo kako ti to radiš. Svidelo mi se kako pevaš, imaš lepu boju glasa. Mlad si, vidim da... Da, ali po glasu ne bih nikad pogodio da si onako mlad. Meni se to sviđa. Super si, simpatičan si,
malo mi tu energije neke fali, vidim te, stajao si s vremena, nisi nogom mrdno ni levo ni desno, ali ovaj, sviđa mi se. Dobro. Jelena? Koliko imaš godina? 21. Da, bila sam blizu, znači jako si mlad. Moj utisak kompletan je da si bio jako dosadan, energija minus, ali dobro pevaš. Da bi bio zvezda, tebi fali i malo energije. Ne da se bacaš na bine ništa, ali fali ti da ti publika veruje. Ja verujem da dok si ti pevao, sem tvoje porodice i par stotina hiljada stalnih gledalaca Granda, da su drugi možda malo i ono, zevnuli. Fali ti energije, dobar si pevač, poradi na tome. Ja sam ti među prvima, ako ne prva, druga dala ovo da. Hvala puno. Dobro, šta bene? Pa po meni je to bilo i dobrog i lošeg. Sviđa mi se ta tvoja boja, prodorna, glasa. Pretpostavio sam da si mlad, ali nisam znao da si tako lep. Što je jedan plus. Hvala puno na komplimentu. Tako da se nijednog trenutka sad, bar sad nisam pokazao što sam ti dao glas, jer ti to zaslužuješ. Pevaš sasvim pristojno. Na tebi je još da malo to provežbaš, da još malo dobiješ rutine i bit će nešto od tebe. Hvala puno još jednom. To ti je rekao Šaban Šaulić, koji je nekada bio mlad i lep, a sad je samo lep. Vidi ga. Ajs. Jeste. Lepota naša. Ajs. Jeste, poroka. Marija, e, neka si mu rekao. E, sad kreću ovi sa ne. Marija, izvoliš. Sve ukupni neki opšti utisak zapravo je dobar. I negde ono što se meni najviše dopalo i krenuo si savršeno sa Šerifovom pesmom, lagano, taj fini falset i lepi triler i manje više su zaista izlazili kako treba i tačni i precizni, kažem manje više. I zaista je bilo lepo i imaš jako lepu boju glasa, to je to sve negde to milovalo i bilo je jako prijatno. Međutim, poslije kad si malo pustio glas, onako oto si se kontroli i onda je otišlo to malo negde nizbrdo. Tako da verujem da s obzirom da imaš 21 godinu, da je to negde sve i stvar vežbe, tako da verovatno kako budeš stari i ako budeš radio naravno na sebi i slušao i ako imaš koga da čuješ uopšte da ti kaže kako bi to trebalo, da tu može da se desi neki poveći napredak. Toliko. Hvala, hvala. Dobro. Ja konačno moram promijeniti ovaj, u naglašavanju moj nadimak. Nisam više bosanac, već bit bosanac. Može i tako. Jer kako vi pričate, djeco, prepuštam i tako dalje. Ja ću stvarno, što se tiče, ima od tebe štofa, ali sve je to nedovršeno. Sad ću ti, Ana, reći još jednu stvar koju sam ja podijelio na neki način sa njom. Prosto morate obraćati pažnju. Drugo, u drugoj si pjesmi bio dosta klimav, nađu pri kraju, je nestalo energije, tako da što se mene tiče, ima štofa, ali ga treba lepo doraditi. Dobro, hvala. Ana? Pa, pevao si pesmu Šerifa Konjevića, za kog znamo da je sa Ijekavice. I pevao si tako što si rekao, nije taj čovek za tebe, umjesto čovjek. Znači, to je, dobro, usput, ali mi i o tome vodimo računa. I posljednja, a posljednja. To sve morate tako pevati kako je snimljeno. Šta je smešno? Ne, kažeš, ama da, apropo Ijekavice, kako tko? Ništa vezano. Kako kod ko? Kako tko. Da, dobro. Škotinska. Kod tebe, mlad si, evo sad sam saznala i koliko godina imaš, 21, ima, lepo si krenuo, ali u refrenima padaš i što je po meni najveća mana tvog pevanja su krajevi. Od svih krajeva možda je jedan ili dva bio u intonaciji. Padaš. Povedi o tome računa. Važi, hvala na 3-3, prema tome tu sada produkcija odlučuje. Mi smo jedan glas već iskoristili kod Farizade Kurtalić. Ostalo nam još 4 puta. Ovog puta će da odluči muzička urednica ili muzički urednik Zvezde Granda Snežana Đurišić. Izvoli, Snežana. A zašto ne bi direktor odlučio? Pusti me toga. Snežana Đurišić. Ide direktor. Ide dalje. Hvala puno, hvala još jednom. Hvala. Ali obrati pažnju na sve što su ti kazali. Sljedećeg puta, ako ti se dogode iste greške, hoćeš. Hvala na savjetima, naravno. Jel obećavaš? Obećao. Doviđenja. Hvala još jednom, prijatelju. Ćao.